Imetio neku sliku? Mhm. Gdje? Kod tebe na Viber. Na Viberu? Znači se vraćam u čamac, sam. Ajde. Ma zdru... Na, na, ne, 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 ne tu. Ti si promašio za dve kocke. Znači levo idem tamo, a? B8. Znači ne u tu rupu 6 metara, u jezerce moraš bacat. Pa da uđem kroz... Pa to, ne, to ti pitu. Na, na tu sisu, viš gdje je B8. Sad pređeš preko čance i zabiješ se tu u taj B8. B8 skroz, idem do kraja, znači šta? Ili u sisu, uđem u sisu ovaj, sa čancem. Ne. Na taj špic uđeš na B8. A, B7 je to špic. Dobro, B7, B8, da. Dobro, dobro, i onda idemo ovamo, dobro, ajde. Evo me. Opet zabio u stijenu. Live sam, ljudi. Uh-huh. E, sad sam delay na mjestu. I ja dođem za... pol sata. Možda prije. A reci, ja možeš samo sekundu da mi kažeš... Može. Ovaj, kad izađem tu u sisu, di se baca, šta se baca? Evo mi, izašao sam u sisu. 25, 29, nebitno. I... A baci se verovatno tamo u žbunje, u travu, Darko, a? Bacaš u tu rupu od... Od 3 metra? Da. Dubince, a? Dobro, Miko moj. Može, dođem. Ajde, živio. Ajde, da, da, za topli obrok. Ajde, ajde, ajde. Da vidimo šta se događa ovdje. Uh-huh. Da vidim kako se ponaša delay. Znaš koja je fora? Kada povećam delay, to jest kad smanjim skroz delay, onda će da mi jebe net haos. Pogotovo, pogotovo kada igram neku malo zahtevniju igricu. Tačnije igricu sa detaljima tolikim kao što je. Drugo, kad igram PUBG Mobile, te gluposti, te neke Tetris igrice i to. Aha. Tetris igrice. Ono, jes jebimo. E, dobro mi prošli pregledi, evo te juče. Lepo. Imao sam... preko 30 lajka, evo. Još recommended sam bio. Vidi me. Čekaj da ovo...
Šta reći, koju posluku porati? Meni ova... Kamera stoji na sredini ili ja tripujem na priču. E, sad stojim na sredini. Evo, kačio sam live na kanalu. Opa, već 10 lajka imam jebot. To su vjerovatno ovi školarci u školi, pa udare lajk pa izađu da ih ne uvati učiteljice. Što bi rekao Švaba. E, Švabi rođen dan danas jebot. Je li je? Da mu čestitamo 18 godine. Puno lađa. Da. Ajmo, ko nije neka lajka, pošto nemam i moga hosta Švabe, da kaže welcome to the stream. Znaš da imam u telefonu snimljeno kad je neko zaspao ovdje na serveru? Pekar. Sam je bio u sobi uh-huh. I hrkao kao... Pekar. Pa kako zaspao na stolicu? Napio se, brate. Napio se i pa se zaspao. E, domaj. Ej, kokoška se čuje ovdje.
znam samo. Delay je 2 sekunde, znaš? Možda sekunde. Sekunda, da. Ništa, idi probaj da pičiš, dođeš na 13. level, da možda uzmeš nešto. To ću da uradim. Da mi je ovaj kurac. Da ga isključim. Popijem jedan drinkić. Ma to ću malo zabacim pored mosta ovdje, da se. Da, da. E čekaj sad ove opcije, šta je ovdje najmanje? Fastest. Šta bre fastest, best, simple. Šta je najmanje ovdje za video quality? Idi u Rickards. Samo fastest je najzadnja. Idi jedno desno. Fast. Što malo. Maglu isključi, fog magla. Efekte manje više, trava. Čekaj da vidim gdje je. Fog. Reflekcija. Fog je off. Da. Reflection je... neće. Samo fast, simple, good. Dobro, nema veze. Na najmanje. To je fastest. Teksture isto smanji. Reflekcija. Range rendering. Ništa, ostavi to tako. Da smanjim i rezoluciju malo. Pa nemoj, to ti stoji zbog ekrana. Ništa, to znam, ali kad se smanji lakše će bude za stream. A ako da smanji? Ne znam, meni je ovo 1980, 1080, znači nešto na 1080, gleda ovo ne može manje. Pa ne da ti, zato što ti je monitor tako. Evo ovako. Još i bolje je ovdje, ajde vidimo. Ekstra. Drugi štap, treći štap.
On je isto na kukuru. Ne moraš tako da ulaziš, ne moraš tako da ulaziš, nego 1, 2, 3. Aha. A njega ću ovdje. Aj jebe. Most, e tako, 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 ali u most gađaj, sredinom mosta gađaj. Mhm, uh-huh. Nego sam mi palo preko ove strune jebe. Nema veze, nema to veze. Sve na čiz, a? Da je da kropirvac. Pa onda jedino ovaj drugi da vadim pa da stavim na njega ovaj. A treći gdje ti je? Pa znaš da moram 13 za mašinicu. Dobro, a imaš imao, ali nisi imao ranije 3, nisi? Ne, samo sam 2 imao. Reći si mi ti poslao. Dobro, sam... dobro. Čekaj da vidim. Imam 3 i ovaj treći zaključen. Idiote. Ne bre, dobro, čekaj. Kako beš sad? Nije ni C, nego kako beš? Ko je V? V. Iz... Gdje mi patetus? Nema kropirana. Nema. Bitno da imam čiz za 306 komada. Dobro, tenči ide lepo na to. Aj, jebe, mate. Ajć. Čiz nek bude u pičku. Sad ću ti ja poslati. Ajde. Mamo, ti jebe. Samo malo. Ne. Hop, hop. Jedna će u močvaricu da bude. Čudi me kako mi sad ne seckava u dupe ga jebem, a onda kad sam teo, kad sam baš u pro brate bio netu. Viš sad sam malo i plakate pokačio ovamo po sobi, znaš. Uh-huh. I ovamo Jurassic Park, pologao. Iz bioskopa što mi dali, imam pobesneli Max, ali na srpskom piše. Mm-hmm. I ovdje imam ovaj Poltergeist. Bio sam juče sa nekim iz Hrvatske. On je 20-30 neki level, znaš. Aha. Dosta mi ovo objašnjavao i neke zajebanci ovo. Uh-huh. To je onaj lik juče što teo da uđe kod nas na server. On pravi on ima pravi turnire, ima premiju. Uh-huh. Pa jedino ako je raspoložen Darko da ga primi ovdje pa da, znaš. Pa dobro. Igra dugo, baš i... Pa dobro, super. Okej, okay, meni barem okej okay bio. To nešto me raidovo juče. Mm.
Sad ću doći. Da. Alen 526, mogu moda, pa Alene budi na live-u svaki dan pa ćeš dobiti moda. Već imam dovoljno moderatora, tako da... Stubor. Stvari posjeći da je. Je li ide tu i varalica, a? Ide kasnije, na drugo mjesto. Hleb? Ne. To što je mnogo ozbiljnije ribe da bi išlo. Kiša pada, jevent. Super, samo je mnogo toplo. Gde si, co be? Jutro, dobar dan. Dobrodošao na live stream. Bistro. Gde si, Ferdi? Dobrodošao na live. Zalego si na taj pes. Nema te da se javiš.
Šta ima kod tebe, Ferdi? Ma znam, znam. Ja sam ubrisao neki dan pes. Jer sam morao da menjam IP ponovo da bi skinuo onaj update. A ono jest. Jest. E, pa tek sam sad upalio, ček, zabacio sam. To će zvučno da vidim ovo. Da zabacim ponovo. Još ti kiša ovde. E, ne znam, na šta se beše Boro pecao ovde? Krompir. Ma, čuj mene na šta, na koju ribu? Šarane. Šaran, šaran. Šaran i gras karp, to ide. Može, može da, da dođe gras karp, šarane su. Juče sam imao kapitalca na streamu. Bukvalno sam ga hvatao pola sata. Pravih. Na štap. Ne daj Bože nikom. Jel' tako, Bora? Uzmi ti tu sad ovaj, uzmi onaj bambus u ruku, pomeri se malo tamo u stranu i bacaj. Čućeš zvonca kad zazvone. Bambus? Onaj prvi, a? A da. Ili onaj plavi, sve jedno. Čekaj. Bacaj tu sa strane, vi ste malo bambus. Ne, čekaj, čekaj. Demi bambus. I? Na glisti. Uzmi plavi taj. Uzmi plavi. Vrati, vrati i. Vrati escape. Taj. Plavi taj. Složi ga tako. Pa da, worm. Uzmi ga. Ne treba ti lider. Dobro, worm. Ništa, pick up. Tu levo, a? Okreni se malo levo, vidi tu da ima negde primali. Ovde po drvo. Slobodno, slobodno se ti odalji. Čućeš ti ovaj zvonce. Pa da pecamo zen, ali se ne vidimo na ovome. Pošto je takva igrica.
U fiš... Tako ćeš brže koristi sve, sva tri štapa. Ah, joj. Evo ga, polako, polako. Znam, sjebo sam ja. Čućeš, ne moraš da ih gledaš, čućeš ti kad zazvoni. Samo izvadi to i gotovo. Profesionalna deformacija. Kako brzo pada raspoloženje čovječe kad ova kiša... Niš. Dok čekaš tamo one štapove... Da ide malo. Šta... Nadal. Kako ga šuntavo pipa je. Evo, kod mene isto. Jesi tu isto pored, a? Ne, nisam tu, ali isto na peru. Tek da zoomiram, pošto ja ne vidim boje deltonista sebe. Je li ima ovdje za deltoniste, nema? Nema. Jebo mate. Moram da nagađam stalno. E, pa imaš u Fishing Planet, igrica Fishing Planet, tu možemo međusobno da se viđemo, znaš, tu je, vidiš čoveka, vidiš kad zabacuje, vidiš sve ono, čak možete i štapove da umrsite. Evo ga, pipa nešto. Inače, za sve vas koji niste upućeni, ja sam danas dao otkaz. Pa bože moj, ko je u mogućnosti nekih donacija malo ovo ono, da platim kiriju. Ili imate free loot, to je besplatno, ko može ovako finansijski da me podrži. Ima također link. Bench. O, super. Šaljite free donacije, imate free loot, komno drugo 624, dobro. Samo onu močvaricu oni vole da idu, beni mater. Tu se mreste ona inače. Čekaj, moram pišam u pičku.
Kucaš Alucard TV. Perdi. Ne vidi nikad uđe onaj plovak je. Da ni slipper je. Stuboru. Oro. Nije tu su. E. Perč. Recimo kad stane, vidiš, sve su ti u meri. Kad stanu ova dva štapa, vidiš ovako da ne rade. Aha. Ti sa ovim trećim čukaj i kratit ćeš debelo vreme. Imaš dva monitora, jedan. Dva. Dva, a? Mhm. Ne, spuštaj, ne diži. Spušta. Okreniš tamo se u levo, štap u levo, da bi ona išla u most. Tako. Polako, znači rekao sam ti ne motaš dok od drlava, probaj samo na scroll da zatežeš maksimalno koliko sme. I tako je zamaraš. Ode gore, mamo jebe. Trči, ne. Idi, slušaj me sad dobro, okreni se levo. Motaš polako i trči. Nema stajanja. Dokle god ne vidiš da ti najlon otišu u desnu stranu i polako se vraćaš ka mostu. Aj sad, motaj da vidimo gde je. E, dobro je. Ajde još malo trči levo. E, tako.
Sad ništa, ne motaj. Ide samo levo, drži na kočnicu i polako možeš da koračaš ka mostu, polako. Sad bez shifta. Piči levo ona. Bez shifta. Da idem desno. Ako ide levo, ide levo. Ako ona ide levo, beži ti još levlje. Moraš da je vratiš na most. Još. Trči, na shift. Evo vidiš, sad si tu izjebao, što si je pustio toliko, nisi reagovao brzo. Ne smeš više da zategneš, jel'i? Oto toga. Fishing like a... Ne, Alt F4, brzo! Gotovo, ništa. Gdje mi je mater? Izvukao ti rolu. Gledao simbol. Nisi indikator, ne, nisi gledao. Kaži mi, gde se traži prijatelji? Kako beše to sad idu? Ništa, daće se nam. Koliko ti je snaga šta nosivost tog šta. To je onaj Darkov. Pećeš na bambus. Ajde žabo mamut jebem. Hvata žabe, a? Ajde, frogi. Ajde, frogi. Hvata, ja. Molim. Darko, uzmi taj štap. Nemoj da ga uzimaš, samo koje? Idi znači na i. Čekaj. Koji ti je taj štap što ti je, eto. Idi to malo i u ćošku, samo pipni, nemoj da, nemoš ništa. Tako. Drvo mehanizam iz broka. 5 kila. Dobro. Mehanizam je sjeban ovdje. Aha. Da ga nosim na popravku. Idi na X. Ne na taj X, Miko. Ponovo. Čekaj. X mašinica. Veliki X. Kad... Samo malo. Da. Izađi iz svega. I tu izađi. Escape. Idi čim uđeš u bazu, desno ti je workshop. To znam. Vidimo samo koliko je poproka. Tu. Krolaj dole. Ne štap, ne dvije ništa. Dole, op, evo ga. Polako. Klikni samo na mehanizam. 2.68. Popravi ga. Koliko je to? 15. Samo malo.
24 sata ti je sat. 12. No, pao sat. Daj ga na poruku. Stavio se. Sad ćeš da zabaciš onaj zdravi štap i pece na peru. Onaj zdravi. Ovaj na plovac. Zabaci dubinac normalno, onaj koji ti je ispravan. Dobro, da ima. Tamo još dođe do drveta. Bacaj ga kod mosta. Čekaj, kod ovog drveta levo, a? Ne, čekaj da vidimo, kreni kameru. Ne. Kreni kameru. Da, možeš tu. Čekaj, levo ili desno? Levo. Dobro. Tu. Dobro. Gađaj most. Sredinu mosta gađaj. Čekaj, koji je vreš Sorento sam dobio od ovoga. To je ovaj. Krompir. I jao. Kako beš sad ovo da isključim? Dvoklik. Levi. Levi. To vam se na most zakače. Ajde, vuci polako. Dobro, to je. Nijedna mrtva žaba, nemam ni lopanja od kojih. Na. Te mi krompir? A potatoes, pa jeste potatoes. Jes, pick up samo. Ajde to. Ne, brate, tebi je to. Čekaj. B, samo B, ne. Pa na B se miš. Ajde tako. Ferdi, na Q valjda ideš. Jebem li ga, kako se dodaju prijatelji ovdje? Opet secka. Pa mamu ti jeven. A sad je počelo, da. Tacka ponov. Tacka sad. Mislim da ne. Lepo idu ovo. Gde ti plovo? Okej. Aha, tamo je. Dobro. U zoomu si bio, zato. Aha. Pa moram jer ne vidim boje. Mhm.
Maš, pozdrav Mašo. Opet seckam jebote. Pa secka stream. Secka. Pa mamo mu jebem da mu jebem. Da vidimo šta može da vuče toliko task manager. Ono pecanje jeste ovaj, zahtevno, ali... Da. Ja sam... Da. Jel ti stiglo nešto? Sad ću da vidim, Ferdi. Vidim šta može network da mi guta. Streamlabs 2.7 megabita po sekundi, 2.6. Igrice je. Ne znam gde se gleda ovo dodavanje prijatelja ovde. Pa tu su ti, ako ti je on nešto poslao ili kako god, on će ti pa izaći kao... u list, u players, znači stisneš players i tu treba da bude... Aj vidiš, Sloki, Irko, to smo svi mi. Pa da, to je grupa. Ali sa, sa kanala, znači daj mu ovo da ide, da ovo praćno se Šarančić, recimo. Da, idi tamo u grupu, pracnuo se u Šarančić. Ne, pracnuo se... Pracnuo se u Šarančić. Se Šarančić. Molim. Napiši na chatu. Evo, pracnuo da, se. Da, veliko slo... Ja pomeri ovaj. Evo već. Jesi vidjeli? Znači za jedno pola sata će ti biti mašinica gotova. Mm. Sad je stalo je kod mene. To je stalo. Ne moraš, Miko, ne moraš tako komplikovano. Dakle, samo slovo T. Znam, ali kad se u momentu zbunim... Samo slovo T, malo odskrolaj, nađeš i samo klik na njega i pustiš sve. I on će da, da povuče. Ne moraš ono pick up, gubiš vreme. Jer kad se budeš mačugao sa nekom velikom ribom, morat ćeš po 3-4 puta odjednom da popiješ, gubit ćeš tako... Vidjet ćeš. Znam, energija je sve živo. Umaranje i... Ja. Da. Ale jedem si pošinke. Aj, Boro, obrni neku pošinku tamo.
Šta će, napraviš i za mene? Pa da napraviš ti palačinke, bre. Ja ću čuvam ribe, a ti vate tamo u brci, tamo po tiganju. Misliš da može tako? Pa kako? Euroklem i plazma. Imam plazmu ću ti, da. Imam i euroklem. Može. Jajca, vode i... Kaki kurac mleko. Evo te što sam raštao. Imam probu danas. Pola šest. Sviram. Bre, buljonu u pičku materu uplaši me. Asta. Čekaj ja da zabacim na drugo mesto. Ovaj dubinac malo mi oprem. Jebalo me kuh. Dobro, ako je pesanja negde naš stane malo bolje bude. Ne bre, ovo je bre Darkov. Onaj drugi je ju. Pemti nulu i up. Pa ne mogu. Ovo je Darkov. Znaš? Dobra, gde beš? Ne. O jebem ti. Ne. Ne. Evo ja sam bacio jebalo vek. Gle, o jebem ti. Bili bi mi dao nešto, jebao sam pare, nemam da kupim ovo za dubinca. Zoran Gajić. I kupim, koliko koštaju ta olova? Ne možeš ti da mu šaš, nemaš premium. A da, trebam premium da imam. Ti imaš premium? I riba došla. Savila štapić. Dođi, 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 dođi. Nema dizanja. Dakle, nema dizanja. Navika mi ostavlja. Navika, nemoj naviku. Kod tih malih gibera, gibela i nekako. Kod velikih riba, najbo si. Sjebeš tapi sve u pičku mater. Sjebeš kočnicu, sjebeš mehanizam, a da vidiš kako posle košta to popravka. Kod velikih tapa, ovih rola. Ja misli dobijenac je sve kako, znaš, kad je riba tu, meni se ne čuje to zbog. Sad ću doći.
Ja, ljudi, moram da završavam stream. Vidim tu vodu. Imam neki problem sa vodom, izgleda da negde pukla cepa, mi troši ko ludo ovaj račun. Moram da izvučem štap. Ne moraš, samo Alt F4 i sve ti je. Da, da. Ništa. Vidimo se.